Noć je zdravo. Zdravo. Dobrodošao u Estradni leksikon. Reci mi, ko ti je bio muzički uzor kada si bio dete? Pa nisam imao nekog, ja sam nekako... Uzor mi je bila cela ta industrija i strani i domaći izvođači, nekako mu uvek cela ta industrija zanimala. Nikad nisam imao nekog idola da kažem ko ću da budem kao on. Da. Koji je trenutak kada si se uplašio za svoj život? U Americi je jedna situacija, tamo sam u Njujorku sam živo 4 mjeseca, pa je bila jedna, onako, neću sad o tome, ali eto tad. U Americi 2017. Nećete nam otkriš detalje? Pa ne, to je već. Ko te je najviše razočarao u životu? Nisam imao neka razočarenja u životu, iskreno. Ja imam i mnogo prijateljstava koje traju preko 10 godina, tako da nisam nešto konfliktan po prirodi, dok baš ne udariš na mene jako, tako da nemam neke razočarenja ovako generalno. Pesme kog trepera nikad ne bi uvrstio u repertoar? Pa ne bi to delio kao na kog izvođača, prosto neke pesme mi vokalno možda ne legnu i onda ih ne stavim, ali evo još pesma dve i samo ću svoje pesme pevati na nastavu. Dobro, koju svoje pesme nisi hteo da snimiš? Pa Bebo, prvu pesmu Bebo, kad sam snimio, ja sam bio pozvan da to ne objavljujem, pošto je bilo tokom korone, kao eto za svoju dušu, ispostavilo se na nagovor Popova, ispostavilo se da me ta lansirala, i eto. Dobro, ta pesma ti je sada lična karta. Popo, moj brat, da. Duet sa Brespicom ili sa Teodorom? Pa kad mi staviš ovako, da kažem, na vagu njih dve, Brespice prosto nikla u zedu, gde smo i ja i Vojaž i cela ekipa, eto, rekao bi Breskvica. Dobro, da li možeš da mi ispričaš koji je najluđi potez nekog tvog fana? Na američkoj turneji, u ne znam kom gradu, sad slagaću te, imao sam neke pantalone koje su bile malo spuštenije, onako šire, i kad sam prišao u prvi red, tu među neke devojke, nešto sam pevao s njima ono, i jedna je bila onako malo pod jačim dejstvom alkohola i uzela se kinula mi ovako pantalona, onda sam bio sam nekoliko sekundi bez pantalona na bini, eto to je pošto. Interesantno. Da li ti nervira neka vojaževa osobina? Da. Ja sam recimo mnogo veći hedonista od njega, on je stvarno veliki radnik. I onda nekad sam imao pozvao, čekaj bre, aj upusti se malo, daj, aj on ne pije i to, čekaj popijem pivo pa ćemo ono, eto, kao nekad smo, ali to je dobro, onda je to neka vaga između meni i njega i eto. Da, dobro, on mi je pričao da u studiju kad radite na pesmama, da tu nekad budu i prave žurke, ono. Ma dobro, ne, pravljenje pesama je pričao za sve već dobro. Da. Samo trenutak. Opiši mi sebe u 3 reči. Nekad brzoplet, nekad overthinker i snalažljiv. Da, i još jedno pitanje, kada si u klubu, šta najviše voliš da popiješ? Kad sam u klubu, pa ja generalno volim da pijem pivo i viski, to su mi ono omiljena pića, nekad razbijem monotoniju s vodom. Nuće, hvala mnogo na razgovoru.